šta ima novo kod tebe, jedno te isto kod mene i uvijek je bilo isto ludilo. Para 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 pa pa para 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 pa pa para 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 pa pa para para Dobro večer, dame i gospodo, ovo su Elsifon vesti za drugu nedelju marta meseca 2011. godine. Sada ćete čuti nešto više o tome šta se dešavalo u našoj kancelariji u prethodnih nedelju dana. Za početak, projekat Important. Projekat Important je bio jako vredan prošle nedelje. Pripremili su sve aplikacije, zahvalnice za delegate i za sve predavače na seminaru. Takođe, izgleda će projekat Important biti odlazećom praksom SAA, zato što na poslednjem sastanku tima pristuje potencijalni odlazeći praktikant Bodiroga i, kako kaže njihov tim lider Nemanja Bradonja Posrkača, skontali su se i verovatno će ga poslati negde napolje na praksu. Što se tiče dolazeće prakse, izgleda će takođe biti dolazećom praksom SAA, zato što potpisan je ugovor nevladinom organizacijom Osmeh SAA za smeštaj praktikanta. Juri se sada jedan Nigerijac Maja Eseknetu na, tako da nadamo se, kako kaže Posrkača, da će se skontati i oko toga. Takođe, sutra se potpisuje ugovor sa Limundom za partnerstvo i to bi bilo to što se tiče njih. Svet na dlanu u saradnji sa Change-om. Change ima team building u kafani Gradimir i privalio im se Haru. Trenutno su u opakoj potrazi za prostorom na opštini Rakovica, a za ostale imaju prostore za ostale seminare. Učestvuje jedna osnovna škola, privatna, Ruđer Bošković. Imaju 35 osnovnih škola i to im je konačan broj. Bazu delegatkinja od prošle godine su dobili na tranziciji sa prošlogodišnjim Change-om. Kao što je i uopšte poznato, Changerke su jako popularne kod kolega iz Sveta na dlanu i vidim da su im one pomutile pamet. Toliko od mene za Change. Da, inače jedna napomena za sve vas kome se sviđaju devojke sa projekta Change na Kub. Jako su popularne i jako su tražene, tako da ako hoćete u kafanu sa njima, rezervišite ih mesec dana unapred. Ja ću vam sada reći nešto više o tome šta je radio IR tim koji vodi Mala Vanja sa Alfe. Tako da oni u četvrtak ili petak potpisuju ugovor za kancelarijski materijal za projekat NGO for NGO i Care for Future. Za promenu ove nedelje nisu imali team building i bili su na dosta sastanaka. Fond Srbija. Tako je, bre. Care for Future. Govorili su datume realizacija motivacionog dela, kao i IT dela. Treba da traže praktikante i dalje neumano. I idu kao ludi na sastanke s NGO-ima. Svi im se rodili budu predavači, što u principu i nije loše, ali smeštaja nigde i dalje. Tamara je trenutno jako bolesna i nemoćna, ali hvala Bogu ima ljude da preuzmu situaciju. Stevica je otišao na DT u Rijeku. Koli će sada spamovati listu? Pitanje je sad. Bože moj. Raspišite konkurs. Sada, ukoliko se pojavi neki novi spamer, raspisali smo konkurs, dobit će čokoladnu bananicu ko nam se prvi javi, ko želi da preuzme Stevinu ulogu. Sad ću vam ja reći nešto malo više o projektu Svet na dlanu. Kao što znate, Svet na dlanu se realizuje ove nedelje, ovo je već treća nedelja za redom. Bili su u 6. gimnaziji i maloletnice su ponovo odlepile za njima. U nedelju je bila jako ozbiljna situacija u njihovom timu, s obzirom da je Haru nestao nakon njihovog team buildinga, nije spavao u hostelu i izgubio je telefon. Na svu sreću kasnije su ga pronašli kod Uce. Ono što je jako bitno za Svet na dlanu i čime mogu da se pohvale jeste da su imali do sad čak 30 medijskih pojavljivanja. I sada će vam Spuki reći nešto više o projektu... Pozitivan minus. Uradili su seminar u Grockoj. U četvrtak i petak. Slavili su Mariji rođendan Adi i imali seminar u tehničkoj školi Lola. Pokušavali su da dogovore prostor za zatvaranje. U petak su Ruskinje opet išle u Red Room sa nekoliko ljudi iz tima i tako... Dobar dan! Sad ću ovako otperem sudove, da vam kažem nešto više o tome šta je radio IB team i NGO for NGO team. Koga ćete prvo? NGO! Dobro. Sad ovako, NGO for NGO team je u toku prošle nedelje, kao i uvijek, imao puno sastanaka sa nevladinim organizacijama. Definitivno je ugovoren datum seminara, što je jako bitno, to će biti 19. i 20. april. Tako da sada treba da ugovorimo gdje će se desiti seminar, tačno u kom prostoru će biti. Treba da se nabavi u petak odobrenje za trg Nikole Pašića od opštine Stari grad.
I jedna jako bitna stvar koja se dešava u ovom timu trenutno jeste da ćemo ubaciti TN formu u bazu za sigurnu kuću. Tako da to je prva praksa koja će se realizovati na ovom projektu. Sad, što se tiče EB tima, što se tiče njih, oni su svuda negde po celoj Evropi, Meksiku i levo desno. Tako da njih troje trenutno na Euroexpo konferenciji u Estoniji. Tamo se edukuju, valjda idu na sessione, džusko i roll kolove, šta li rade, nemam pojma. Prodruj stop. To je to što se tiče Expra. Oni takođe u poslednje vreme imaju jedan jako naporan deo posla da odrade, to je tranzicija sa novoizabranim IBR. Tako da se svakodnevno viđaju sa njima neki po više sati, po više dana, kako se već ko sa kim dogovorio. I ono što je jako bitno jeste da su imali vizitu od strane MC-a, ne znam tačno kad. Sad ta vizita to valjda dođe posle, nemam pojma. I čim nas nisu zatvorili, znači da su dobro radili u toku prošle nedelje, tako da to je to što se tiče njih. Znači, brate, požuri, probit ćemo deadline, ubit će metanja, ali požuri, brate, imamo da... Ko je to? Kolega Burma, ja se izvinjam što vas deranžiram, ali dali su nam deadline, da li možemo kratak intervju sa... A? Kratak intervju. Može, rođe, reci, izvoli. Evo nas ovde sa komunikatorima i... Moji timsteri po cijelo dan vežbaju. Izvoli. Htjeli bi da vas pitamo za LC Phone Vesti, šta je to vaš tim radio u toku protekle nedelje? Pa, moj tim je svašta nešto radio. Pisali smo saopštenje za javnost za sve projekte, cimali smo medije, Svetno glavno izašao na preko 30 raznih internet portala. Znači dobro stojimo kod maloletnici? Dobro stojimo kod maloletnici, izuzetno su zadovoljne, kažu da ih Mihajlo Pantić posebno, kako da kažem, nekako ga vole i baš im je lepo da provode vreme sa njim. Ima dobar osjećaj za film? Ima osjećaj za film, kako ne nas. Imamo pravo materijale za sve projekte, u communication timu se svašta nešto dešava, tako da izuzetno. Posebno bitno napomenuti jeste da smo izašli u emisiji koju gleda naša ciljna grupa. Dakle, bili smo u Žikini Šarenici, posjetili smo Žiku. Žika je mnogo veliki Srbin i patriota, pravi Šumadinac, onako. Baš je dobar. Maturi, znaš kako me govornu vežbu naučio Burma? Kako, brate? Što vežbu sa tim stiva. Ide ovako... Da li misliš na razgibavanje vilice pri izgovaranju samoglasnika? Baš da bi bolje... Aha! Pa to je sjajna stvar. Ajde probaj. Nemoj se baš ozbiljno, moramo budemo tamo pred kamerama, nas čuju svi dok pričam. Možeš da otvaraš usta dok pričaš, razumiješ? Aj kaži brzalicu jednu. Brzalicu. Mali Burma pojeo ceo frižider. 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 Mali Burma bio u Žikinoj Šarenici. Mali Burma bio u Žikinoj Šarenici. Iz Air Maxa. Sutra Mladen ide u Limundo da potpiše ugovor, bit će generalni sponsor na projektu. Dobro, dalje. Ste bili na nekom sastanku, šta radite? Trenutno ne idu na sastanke. Imali su mnogo sastanaka. Mnogo sastanaka. Mnogo baš su uradili. Toliko da ne može da se seti koji sve. Toliko da ne mogu da se sete na kojoj su sve bili. Baza se redovno popunja. Ne, to je ti rekao. Ajde, Ana, molim te. Večeras imaju sastanak i team building u Ušću, idu na kuglanje. Večeras imaju sastanak i idu team building na Ušće, na kuglanje. Sam tučio brzalice malo pre. Kuglanje, znate ono u Ušću što idu svi. To. Dobro, ajmo, dalje. Nata treba definitivno da potpiše ugovor sa Kupime, to je portal Veše, tako? Da. Nata treba da potpiše ugovor sa Kupime, to je portal Veše, da tako? Da. Da, Jana? Ovo su bile prve LC Phone Vest, tako to rade napaćena braća u nadi da će sljedeći put biti bolje. Čuli smo da planirate da organizujete neku edukaciju o
vezano za komunikacije za naše članove, pa htio sam da vas pitam nešto više o tome, ako možete da kažete šta se sve desilo. Da, planirali smo, upravo imamo jednu devojku koja je PR Demokratske stranke, čiji privatni kontakt imamo, ona je odlična i ona će držati edukacije na sledećem RCM-u. Evo, ja ću vam sada pokazati jedan interesantan klip na kom ćete vidjeti šta je u stvari pravni javni nastup. Ladies and gentlemen, this is Mambo number 5. Three, four, five, everybody in the car, so come on, let's ride to the liquor store around the corner. The boys say they want some gin and juice, but I really don't wanna be a buzz like I had last week. I must stay deep, cause talk is cheap. I like Angela, Pamela, Sandra, and Rita. And as I continue, you know they're getting sweeter. So what can I do? I really bad. It's all good, let me completely singing the trumpet. A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I Mary all night long, a little bit of Jessica, here I am, a little bit of you makes me your man. What is that?